Gumari su na stadionu Radomir Antić u 24. kolu Prve lige Srbije izgubili od ekipe Slobode iz Užica 1:0. Što se tiče same utakmice, znali smo šta nas očekuje u Užicu. Ekipa jedna koja je tvrda, agresivna, sa dosta duela. Tako je prvo poluvreme, prvih pola sata malo bojažljivo, međutim, posle tih prvih pola sata došli smo do neke svoje igre u drugom poluvremenu, gde smo uspostavili neki ritam i gde smo trebali da rešimo neke bolje situacije. Na jedno majstorstvo Marka Bačanina primamo gol i posle teško smo mogli ostavljeno, još 5-6 minuta teško je bilo da se ekipa vrati. Nema šta da zamerim igračima, prosto znali smo kakva nas utakmica očekuje. Tokom cele nedelje upozoravali smo na kvalitet i Ristića i na Bačanina, međutim opet, to je fudbal, idemo dalje. Hteo bih da čestitam ekipi Slobode na pobedi, nama ostaje da se spremamo za sredu i Radnički Novi Beograd. Ovo je bila mnogo bitna utakmica za nas i ovo je mnogo bitna pobeda za nas. Razumem momke, razumem njihovu nervozu. Nije lako kad moraš da pobediš utakmicu, ali najbitnije je na kraju da smo uspeli da osvojimo 3 boda. Idemo dalje, čestitke momcima i jedne i druge ekipe na današnjoj igri i želim ekipi Trajala i mom kolegi Milanu sve najbolje u nastavku prvenstva. Narednu utakmicu fudbaleri Trajala igraju protiv Radničkog Novi Beograd u sredu od 15 časova.